Mislim da svi ti protivnici izgradnje hidrocentrala po onoj narodnoj, mislim da tu ću, sad mi je palo na pamet, mi bismo da se tucamo, a da nam ne ulazi. Mislim da se mora energičnije krenuti u izgradnju hidrocentrala. Jer oni svi koriste ogromne, dakle, niko od nas ne može bez električne energije da živi, da funkcioniše, da radi. Vidimo što se dešava ako nam pola sata ne stane električna energija, odakle?